Pa poželit ću im puno ljubavi, sreće, zdravlja, to je najbitnije, i naravno i para, dece. Deca kad dođu, deca su najbitnija. I nadamo se da će mi se što prije ostvari ulazi iz majke. Mislim da je Milica spremna za to? Apsolutno je spremna. Devojka, sposobna, vredna, kuva, čisti, sve zna, pritom ovako lepa. Tako da, bit će ona dobra majka sigurno. A ko će da vodi onda, mislim, samo Bora? A Bora mora da se pomoći. Bora zna da kuva? Pa dobro, i Bora zna da kuva, neke pomaži ako deca. A znaš li da kuva? Supulj kesec i minut pivo. To, to, dovoljno. Znam da prehranim sebe kao... A da bi se o svojoj stvari? O svojoj? Pa s obzirom sam tek raskinula veritvu, sad ne mašta. Ali maštala sam. Sad si slobodna? Sad sam slobodna. Čuvali ste bunci. Ma Tara se šalila. Ne postoji mi. Da? Pa dobro, Tara znamo da ima ova informacija, ali taj nije dobro baš. Ali dobro što si rekla ovako javno sada, momci znaju da si slobodni. Ali ki izvole, pa ko bude najbolji. Momci na vani. Nemoj to da radiš. Nemoj, to je naslov. Pa ja se držim po strani, ne bih tu da se mešam. Iskreno, sa Tarom sam dobra, djela znam kako nje. Ne bih da ulazim u njihove lične ratove. A šta, šta se tu desilo, s obzirom da se na jednom snimku i ti vidiš, i kapiram da ti nije bilo okej što si baš ti na tom snimku koji on objavio? Nije bilo okej, ja sam došla tu u stan zašto me Tara pozvala, rekla mi je da ima neki problem, ja sam doletala kao njena drugarica, nastala je svađa, Danilo je snimao Taru, ja se vidim tu sedim pored, mislim, ništa ne radim, onda samo sam sedela tu i prisustvovala njihovoj svađi, i to je to, nije mi prijatno što sam u cijelu tu priču. Kako ti je delovalo to? Kao njenoj drugarici koja gleda, mislim. Pa strašno, isto. Njihove svađe su zaista i više nego strašne i ne bi nikom poželjela da ima takav odnos sa svojim partnerom, pogotovo oni što imaju djete. Svađa bi se, neće mi što je. Pa, za sad trenutno ne, ali ko zna što meni može odluna. Ja se volim ono, nikom ne reći ništa. Možda u nekom periodu, ali sad kao ne, lepo mi je ovako malo sama da budem sa sobom. Anja, jel pratiš zadrugu? Tak je malo prepomenuo, Maja nosi krunu ove godine, kako tebi sve deluje? Pa pratim zadrugu, mislim dobro, tako je Maja čerka, naravno da će reći to, ali mislim da će pobednica biti neko. Ko? Ili pobednik? Pa pre mislim da će biti pobednica, nešto, ili Aneli ili Anita, tako mi nešto deluje. A kad će vendo? Ne, ne vendo. Što? Pa nešto, nije mi pobednica, baš toliko.